Čau, ja som Nazmír Vatreš, Naze, tattoo majster iz Mustri. Bavim se tatuiranjem već 9 godina. Ljubav prema tatuažama, šta je vam, bila od vijek tu, ali onaj, nisam bio svjestan toga. Jel, prvo kad sam krenuo ono, da crtam, bio sam mali, šta je vam, bio sam možda 8-9 godina i sjećam se ovako u osnovnoj, završila se škola i krenuo sam kući i vidio sam neke momke kako crtaju grafite. I to je bilo ono, wow, šta je ovo, nikad nisam vidio tako nešto, ono, nisam bio svjestan da se to može tako vratiti na zid. I to me pravo privuklo i čim sam došao u kuću, odmah sam uzeo papir i olovku i krenuo da crtam. I to sam radio neki 15 godina crtao grafite, a ljubav prema tatuažima je odvijek bila tu, a onaj, sjećam se kad sam bio mali ovako, lijepio sam sličice po rukama u školu, stavljamo šaru po rukama. A kako sam došao do toga da tetoviram, dosadilo mi je sve. Sve sam probao, i portrete, i ulje na platnu, i grafite, i ovo i ono. I šta je bilo sljedeće, ono, tetoviranje nekako mi je došlo prirodno, taj ono, neki level toga. I prvu tetovaž sam radio sam na sebi. Mislim, ono, nisam imao nekom drugom, prvo sam testirao na sebi i iskreno, ono, htio sam da odustanem. Jer nije mi bilo, ono, bilo me strah i bilo je pravo teško. ono, krenuo sam da radim i baš sam htio odustati i kontam, ajde, rekao, završiš pa kako god da ispadne. I malo pomalo sam se opustio, da sam radio drugu, treću, da radio na burazu, na drugojima, i ono, uvijek mi je bilo nekako izazov, znači ono šta će sljedeće doći, mogu to uraditi, ono. Na početku nisam bio toliko dobar, mislim nisam ni sad, ono uvijek to je, uvijek se uči, nikad ne možeš biti najbolji, ali eto, ne znam, uvijek gledam šta ja znam da idem stepencu više, da tražim to nešto, ne znam ja šta tražim, ali tražim nešto u tome, ono, mislim ne možeš biti najbolji, ali eto, trudim se. U Mustranje šaram sam počeo prije nekih 5 godina. Mislim, ono, nisam nikoga znao od njih, niti su oni mene znali. I jedan moj prijatelj kojeg sam dan upoznao je njima radio kao neku web stranicu i pričao im je za mene kao da crtam tetovira. Mi je rekao ono kao, ajde pozove ga nek dođe da se upoznamo ako ništa. I tako je bilo, mislim, prvo nisam želio da dođem jer ne znam nekako mi je bilo glupo, ono, ne poznajemo se, ali šta ja znam, nisam, jedno 7 dana sam razmišljao bil došao ili ne bilo. Hajde, odlučio sam da dođem, ono da vidim, ako ništa, da vidim šta će biti od toga. I tako sam došao, upoznao sam Mirzu, onaj, malo smo popričali, pokazao sam neke svoje radove. I onda je on rekao, ono, kao, hajde dođi sutra opet 12, izaber neke svoje ono, crteže, ponesi da vidimo šta znaš, jel? I tako je bilo, odšao sam kući, prebirao čitav dan neke svoje crteže, ono, donio sam. Mislim, ono, kad je predstavo gledao, nije bio nešto impresioniran. Što me malo povrijedilo, jel? Jel se crtaš bil pravo dobro? A mislim, kasnije mi je rekao da su mu se svidla, ali nije ti odmah da mi kaže, jel? Sam ja mislio da je malo čudan frajer, ali i tako je bilo opet, kao ono rekao mi dođe opet sutra u 12, pa sam došao opet sutra u 12, pa me počeo učiti malo kosterizacije, kako tu ide čišćenje studija i sve ostalo. I to sam radio nekih 6 mjeseci. Pa prvo su mi dali da radim te neke manje tetovaže, mislim što je bilo kako treba, jel tako se treba i učiti, dok neki tattoo majstori odmah na početku skoče na neke velike radve i to ne ispadne kako treba, jer nisu prošli taj neki proces učenja, jel. I znao sam, ako se budem trudio, da će rado sve biti bolji i da ću eventualno doći do onoga što želim da radim, jel, što sad radim, to je neka geometrija, neki tamni motivi, najviše volim svoje radve rad, ali bude i toga, ali ne toliko često, ali mislim, Ra je dosta upoznata sa nama i svako zna ono, koji je njegov fazon, stil. Mislim, meni dođe, ko će geometriju, dođe kod mene, ko će neki watercolor, fazone, boje, dođe kod Mirze, ko će neki realizam, dođe kod spreče i tako. Pošto najviše provodim vremena sa njima, on mi dođe bukvalno kao porodica, jel mislim kao i u svakoj porodici nekad se malo posvađamo, zakačimo, ali to sve izgledimo na kraju dana i drago mi je da svi imamo neki isti cilj, da svi težimo
prema nečemu što je ono slično, to je umjetnost, jel? I drago mi je što se možemo nadopunjavati. Neko otkrije neki novi fazon, kaže meni, ja otkrijem nešto drugo, kaže njemu. Jel, što se tiče crtanja i skica, svako ima neki svoj stil. Uvijek mi je drago da vidim on kad Himza nacrta nešto, da nisi ja kažem, wow, ovo je Himza, super, ili kad on meni kaže, evo ti super, ili ovo mogu promijeniti. Mislim, tako se i napredi. Vrlo je teško sam nešto raditi. Treba imati dobru ekipu da mogu dospjeti negdje, jel? Ljudima koji se odluči da se tetoviraju, savjetuju bi im prvo da dobro razmisli o motivu. Mislim, ja kad radim, to sam već rekao u jednom intervju, ono, bar mjesec dana unaprijed razmišljam o toj ideji i ono, pustim neko vrijeme da prođe, da vidim hoće li ta ideja i dalje biti svježa u glavi i hoće li biti to dobro. I sad je to bim da dođu, prvo da se raspitaju, da popričaju s tattoo majstorom. I to je to, mislim, i prije tetovaža koji je zakazao termin, da se dobro naspavaju, najedu i to je to. Mislim, što se tiče bola, većina ljudi se prepadne. To im je najčešće pitanje, boli ili ne boli toliko, mislim, sve se može izdržati. Ne mora se sve u komad završiti, uvijek se može tetovaža podijeliti na više termina, ako se već ne može neko da izdrži. To, mislim, sad je tehnologija napredovala, tattoo mašinice su blaže, sve malo blaže, imaju čak i ove krijeme koje malo ublaže tu bol, tako da, ono, što se tiče bola, to ne treba biti problem nikome. A što se tiče motiva i ostale stvari, najbolje doći pa pričati sa tattoo majstorom, dogovoriti se i onda krenuti, ono da ste na istoj stranici, jel?